Ćao, Ben. Jesi gladan? Da, tako sam gladan da bih mogao pojesti celog bika. Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. Da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. Da, pogledajte kako se zabavno spušta u flašu. To je to, flaša je puna. Tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Tako je. Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog žele mede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Zašto ga ne mogu baciti? Ne, moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? Ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svoje žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Joj, kako kiselo. Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool. Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala. Naravno, draga. Šefe, dodajte mi molim vas brašno. Hvala. Treba spremiti slatko testo od brašna, mleka, šećera i jaja. Tako je. Ostalo je sve promešati. A sad ću to testo podeliti na 5 ravnih komada. Zašto? Zato što želim da napravim 5 različitih kora. Tako je, boje sam dodala
Ostalo je sve promešati. Kakva lepota! Ostalo je ispeći svaku koru. Da, odlično mi ide. Mogu sastaviti tortu, a svaku koru ću premazati filom. Uhvatila sam. Da, to će biti jako ukusno. Ostalo je još par kora i to je to. Svaka mi čast. A baka je najbolja. Izvinite, šefe. Jeste se udarili? Jauma baka. Dobro. Fora moje torte će biti u šarenom punjenju. Iseći ću sredinu i sipati unutra ljuti sos. Da, tako je. Mislim da je dovoljno. Recite, jel vas podsjećaju ovi oči na nešto? Da vidimo da li će prepoznati mala koga ću joj spremiti. To će biti baš lepo iznenađenje. I još par dodira. I to je to. Ja sam završio. A ja ću ukrasiti svoju tortu jagodama. Ova jagoda je ostala. Izvoli, dragi. Hvala, bako. Ali ipak volim više štapiće u čokoladi. Njima ću ukrasiti svoju tortu. Eto. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo tortu brata. To je baš nežno i ukusno. Hvala, brate. Idemo dalje. Ovu tortu je sigurno spremila baka zato što je sa jagodama. Da, ukus je divan. Oduševljena sam. Ovo je torta sa mojim omiljenim likom iz crtača u mojoj glavi. Cool. Čekajte. Zašto je torta tako ljuta? Ne, to je previše. Pobedila je baka. Da, baka je najbolja. Jeste čuli? Hoću tortu. Možete početi da spremate. Hajde. Naravno, već imam ideju. Uzet ću gotovu tortu. Ma šalim se. Treba mi samo poklopac od gotove torte. A sada uzimam rozenati. Kod mene ukus jagoda. Sipam u kalup. Tako je. A sad ću rasporediti sve po celom poklopcu. Da, treba mi tanki sloj. Ostalo je sačekati dok se sve stvrdne. Odlično. A sada dodajem fil. A zatim stavljam jagode. A preko koru. I ponavljam to nekoliko puta. Odlično. A sada okrećem. Boko! Ne, je li spava? Hej, ustaj! Šta je bilo, Hloja? Tvoja torta je divna. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Napravila sam kikice od marcipana. A sad ću napuniti okrugli kalupi čokoladom. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A zatim dodajem fil. I pravim čokoladne kuglice. Kako slatko. Moram ukrasiti trakama od marcipana. I ubacujem male jestive igle za pletenje. Ja ću napraviti remek delo za Lindsay. Sigurno nećete uspjeti bolje od mene. Baka najbolje kuva. Moram simulirati. Što? Baki je postalo loše. Treba joj medicinska pomoć. Imao sam negde lekove. Vaskrsle. Zombi. Odlično. A sad ću malo pokvariti šefovu tortu. Ubacit ću prst unutra. Bako, šta ste uradili? Ukusno. Ja moram je popraviti. Stavit ću preko kalup i napuniti ga nutelom. A zatim dodajem Skittles bombone. Da, kako lepo. Ostalo je samo dići kalup.
Wow! Odlično, sve ide kako treba. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Wow, kako lepe torte! Obožavam ih! Hoću da počnemo od ove? Kao da je pletena. Ali to je prava torta i mnogo je ukusna. Ok, a vreme je za sljedeću tortu. Wow, koliko Skittlesa! Obožavam ga. Čokoladne kore su divne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow! Ova torta je sa nutellom? Kako super! Wow! I ukus je predobar. Oduševljena sam. Ova roze torta je pobedila. Čestitam. Da, znala sam da će moja torta biti najbolja. A vi je morate spremiti. Ok, važi, sestro. Cela torta? U redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? A mešam. O, šefe, nemojte se tako nervirati. Pocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O da, to je prelepo. A moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. O, jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. O, kako zabavna torta ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser s okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek delo, svaka mi čast. I ja sam završila. Oho, i ja sam završila. Moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. Jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba! Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandynu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. Ovaj put želim kolu. Spremite je, molim vas. Ali mi već imamo takve flaše. O, ja sam smislio nešto. Uzet ću košnicu. Ne, pčele mi ne trebaju, marš odavde. Dakle, treba mi košnica. Moram izvaditi med. O, da. Tako je sladak i lep. Odlično. A sad ću ohladiti svoje piće. To je to.
Ja, ne mogu da otvorim flašu. Šta da radim? O, Ben, pomozi mi, molim te. Naravno, lako ću to uraditi. Potrešću je i... O ne, ne prskaj me. O, u stvari, napunit ću ovu čašu. Da, sad imam punu čašu kole. Odlično. Gotovo, flaša je prazna. Nemoj više to raditi. Dakle, može se probati. O, čaša kole? Sad ću je popiti. Bilo je ukusno, hvala. A šta je ovo? Da vidimo. To je žele. Sad ću ga probati. Neverovatno. Pobedio je žele. Čestitam. Da, ja sam pobednik. Dakle, vaš novi zadatak je robot. Dobro, Miley. Sad ću ga napraviti. Treba će mi ova pomoranđa. Daje puno energije i snage. Sad ću je lepo iseći. Zatim limun i kiwi. Odlično mi ide. Mislim da će se unuci jako dopasti moj robot od voća. Prvo treba iscediti sok. Tako je. A zatim ću dodati želatin i promešati sve. A sada mogu sipati sok u kalup i napraviti žele bombone. Ostalo ih je samo ohladiti. Da, tako je. Sad ću ti pomoći. Nemoj, Quentine, pobrini se bolje za svoje jelo. Dobio sam jednu zanimljivu ideju. Imam u rancu puno slatkiša. Da, imam ovakvog robota. Sad ću ga ukrasiti čokoladom. Tako je. A ovo ću ostaviti sebi. I još malo. Eto, gledajte, završio sam. Bako, vidi šta sam napravio. Šta to šef radi? Ovaj detalj ide tu. Vidim da ste šokirani. A ja još nisam završio. Dodat ću par detalja od marcipana. Ovo su ruke. Ovo su oči. A ovo su nogice. Znate, odlučio sam da stavim još i srce. Uši i osmeh. To je to. Kako vam se sviđa? Ja mislim da je to savršeno. Nije loše. Bravo, šefe. Dakle, moje bombone su već spremne. Stavljam ih na tanjir i to je to. Wow, svaka vam čast. Prvo hoću da probam čokoladnog robota. O, da. Obožavam čokoladu. Tu su svi moji omiljeni slatkiši. Hvala puno, brate. Baš mi se dopao tvoj poklon. Da, idemo dalje. Wow, žele bombone, baš su slatke. Ovo je pomoranđa, ovo. Kako je kiselo. Limun. Ne. Neću to više jesti. Dovoljno mi je bilo. Wow, ovo je robot torta. O, da. Ukus je divan. Sviđa mi se. Ali pobedio je Quentin. Čestitam, brate. Baš sam se trudio. Svaka mi čast.